U pitanju jedna vesela, stimulativna priča za sve nas pod onim sloganom da naše malo nekome može biti mnogo ili dovoljno ili potrebno. Dakle, zajedničkim snagama kreiramo pozitivnu promenu i pokušavamo da poboljšamo svet u kome živimo. To je načelo Fondacije 1% koja nastavlja svoju misiju podrške najuspešnijim mladim talentima i samo za novu godinu Fondacija je nagradila 48 mladih talenata iz Srbije koji su ostvarili značajne rezultate na međunarodnim takmičenjima. Ovoga jutra sa nama Miloš Pešić koji predstavlja Fondaciju 1% i tu su mladi talenti Ivan Minić i Vasilije Pantelić. Želim i vama dobro jutro. Hvala vam što ste poranili i hvala vam što ste sa gledaocima ranoranijocima. Miloše, mi smo već predstavljali Fondaciju 1% i evo možda je važno da kažemo da ste uspeli da nađete taj 1% kritične mase među žiteljima Srbije kako biste nagradili 48 talenata. Da, još uvijek smo daleko od 1%, da smo uspjeli da Optimista sam. Da smo uspjeli pronađemo 1%, da kažem, bilo bi stvarno revolutivno za mlade talente u Srbiji. Mislim, eto, pričali smo o toj matematici, kad bi 1% ljudi u Srbiji donirao 300 dinara mesečno, to je 100.000 evra mesečno. Znači, ako dođemo tih 1%... Onda bi svako od njih mogao da ide gde treba, da radi na sebi. Obezbedit će se svi uslovi svim mladim talentima u Srbiji. Eto, samo ako bi svaki 100. čovjek u Srbiji donirao 300 dinara mesečno. Ali idemo ka tome. Nadamo se da će se ta svest razviti i hvala vama što vam pomažete u tome. I da, mi podržavamo mlade naučnike, istraživače, inovatore za učešće na međunarodnim takmičenjima i za školovanje na međunarodnim fakultetima i univerzitetima. I 2020. godinu smo zatvorili projektom u okviru kojeg smo nagradili 48 najuspešnijih srednjoškolaca koji su osvajali medalje na međunarodnim takmičenjima u oblasti društvenih i prirodnih nauka. Ta nagrada je bila donacija u iznosu 10.000 dinara svakome od njih. I neko naša podrška, prvo pažnja da su ostvarili nešto veliko, a onda i podrška da nastave time da se bave. Evo, pitaćemo Ivu i Vasilija. Prvo, kako su se opredelili za, jesu to u oba slučaja prirodne nauke ili... Pa da, mene generalno interesuje prirodne nauke, ali učestvovala sam i na takmičenju iz društvenih nauka, ali moja onako interesovanja su usmjerena ka prirodnim naukama. I tu, pretpostavljam, si davala i malo bolje rezultate. Da, jesam. E sad, kad je to krenulo? Koji je to bio uzrast kada si počela da pokazuješ interesovanje za biologiju, jel? Jesam, da. Istoriju? Pa, od malena sam uvek voljela prirodu i da se, onako, uvek sam interesovala životinje, biljke, ali u 6. razredu sam odlučila da hoću da se bavim biologijom i od tada, od 6. razreda, traje da moj trud i rad posvećen biologiji i takmičenja. Jel imaš utisak da znaš više ili da kažem, učiš sa razumevanjem u odnosu na svoje vršnjake? Kako je to izgledalo? Samo učim sa razumevanjem zato što sve što onako naučim, to zapamtim jednostavno i ne treba ponovo da učim iz početka i svako gradivo povezujem. Naprimjer, gradivo iz biologije povezujem i sa gradivom iz hemije i iz fizike jer je to sve povezano i onda imam taj nekako... Širu sliku i mnogo je lakše da ići u dalje lekcije. Ovo mi se dopada, ovako bih voljela, naučit ću ovo što se kada budemo objašnjavala svojoj deci zašto je važno da se sve uči pomalo i da se uči sa razumevanjem. Vasilije, interesovanje kod tebe kad se javlja i za šta? Pa ja sam još u osnovnoj školi počeo da se interesujem za prirodne nauke. Takmičio sam se iz hemije i iz geografije najviše. Geografija je negde išla i delimično u društveni deo, ali neki moj izbor čime bih se kasnije bavio, više težim ka toj hemiji, ka tom... Otkud hemija? Hemija obično nije izbor dece u osnovnoj školi. Računa se ono kad dobijete fiziku i hemiju, počinje ozbiljna škola i to je kao strašno i komplikovano. Pa jeste, to je... Hemija se dobija nekako kasnije, ali u tom trenutku od kad sam počeo da imam hemiju kao predmet, meni je to bilo jako zanimljivo. Imao sam i profesore koji su me podržavali i u tome stimulisali. Prosto tako da... Kliknuli ste ti i hemija. Da. Stvorila se hemija između vas. Dobro. I takmičenja kreću od tada, pretpostavljam 7. i 8. razred? Da, i naravno polako takmičenja povećavali su se nivoi do kojih sam dolazio i nagrade i eto... I koju srednju školu upisuješ sa takvim interesovanjima? Pa upisao sam 14. Beogradsku gimnaziju i tu sam nastavio... I tu je lestvica visoko podignuta. Da, i nastavio sam
ta takmičenja, stigao i do nekih međunarodnih i to je... Tako se završilo. Da, je li bilo 2020. takmičenja? Bilo je i ti si i tu uspeo da uzmeš neke medalje? Bilo je da ove godine su organizovane uglavnom neka online takmičenja zbog cijele situacije i tu sam iz hemije osvojio bronzanu medalju na međunarodnoj olimpijadi. Sjajno. A evo da pitamo i Ivu, šta je bio izbor za srednju školu? Pa isto 14. Beogradska gimnazija, da. Aha, dakle, vi ste školski drugari. I pretpostavljam da je, pošto znam kakvi su kriterijumi i društveni i jezički smerovi su u 14. jako visoko postavljeni i dosta je teško i da se škola upiše, ali kažu onaj ko završi 14. i ostane na nivou uspeha koji ponovo iz osnovne škole već spada u mlade naučnike. Jel možete to da potvrdite? Pa, iskreno, mene nije toliko mislim, ja sam onako zahtevna škola da mora da se uči i stvarno radi, ali nastavnici su razumni i traže stvari koje su suštinski bitne za dalje obrazovanje. A lako je vama kad učite s razumevanjem. Ne znam da li bi se složili svi vaši drugari. Miloše, hajde da kažemo još jednom, da ponovimo. Dakle, kako Fondacija 1% funkcioniše, šta su ovi mladi ljudi dobili, koja je to mogućnost i ne samo oni, nego još 46-oro? Pre svega pomažemo mladim talentovim, kao što sam rekao, naučnicima, istraživačima, inovatorima i umetnicima. Svako kome je potrebna neka vrsta podrške, ima talent, ima rezultate i hoćete na takmičenju da se usavršava, može nam se javiti. Sarađujemo s različitim institucijama, evo u prvom redu Regionalni centar za talent u Beogradu, gde su se njih dvoje pripremali za učešće na ovim takmičenjima. Jer ono što je možda osnovno nespomenuto, ovo nisu samo takmičenja znanja, nego su oni kao mladi ljudi radili naučno-istraživačke radove, pravili su u tim oblastima neku vrstu proboja i eksperimentalno i praktično. I to je ono što mlade ljude i privlači. Mislim, teško je učiti s razumevanjem ako se samo buba gradivo, kao što ste rekli. Ali ako se mlada osoba bavi naučno-istraživačkim radom i nešto otkriva o svetu i ima osjećaj da to može promeniti svet, to ih onda i motiviše. Tako je nama cilj kao fondacije da podržimo aktualne mlade talente, ali da što više stvaramo u javnom mnjenju utisak da je Srbija bogata mladim talentovnim ljudima, da svako dete ima potencijal u sebi koje može da neguje i da kroz ovakve priče se i ohrabri da se uputi tim putem i da neguje svoje interesovanja, da se bavi time i da zna da ima neku vrstu podrške kroz nas. Jeste. Ovo hrabruje da razmišljamo o tome da imamo neku naučnu zajednicu koja nije omeđena ljudima koji su već dugo u tome, već da dolazi podmladak, ljudi koji su motivisani, koji žele ovoj zemlji da pruže i nove ideje i energiju, a mi njima moramo za početak da stvorimo uslove i ovo je jedan od načina. I Miloše, mnogo hvala uopšte na ideji da se ovako nešto osnuje. Dakle, svaka je ideja dobra i ako smo uspeli da nagradimo 48 mladih ljudi uz pomoć doniranja 1% od onoga što je nekome potrebno, onda shvatate šta sve tek možemo. Mnogo vam hvala, mnogo sreće. Je li ima nešto u najavi sada u januaru, neka takmičenja? Pa nisu još počeli ove godine, ali očekujemo. Očekujemo, da. Da, malo raspust duže traje, ali pratit ćemo. Miloše, jel možemo da najavimo neku novu akciju ili doniranje traje tokom cele godine? Pa da, uvek se mogu uključiti svi da podrže rad fondacije, donaciju na račun fondacije ili slanjem SMS poruke na humanitarni broj 7001. Ja ne znam koliko ovde gledalaca gleda u ovom trenutku, ali ja mislim da kada bi... Obično bude oko 300.000. Ajde da računamo. To je prevelika matematika, ali samo ako bi, na primjer, 3.000 gledalaca poslao taj SMS koji je 200 dinara, ukucaju donacija, pošlju na 7001, mi bismo obezbedili sredstva za sve mlade naučnike, za sva takmičenja na kojima treba da učestvuju u ovoj godini. Opet smo došli do 1%. Znači, 1% od onih koji gledaju svitanje dovoljno da pošaljem, mi smo napravili veliku stvar. Tako je. Da. Oduševljena sam. Mnogo hvala. Nema na čemu. Hvala i vama što ćete, evo, unapred uraditi ovo o čemu je Miloš govorio, a mi ćemo vam javiti rezultate. Idemo dalje.